Šefe, zdravo. Alo. Dobar dan. Srećo rad. Kako ide? Dobro, ide, ide, pa stane. Ova drva će da vas muče malo. A? Drva će da vas muče malo. Da. Dobro, ali nema problema. Tako, bravo. Svaka čast. Gospođe, ima li kafa za radnike? Da. Ima li kafica? Da, hoćeš, Pavle, taj bilo. Malo snimamo za... A? Dobar dan. Dobar dan. Ima li kafica? Pa, kad se rešimo kafice, sam ugrizi. Ili ste i vi, nema problema, ili... A? Pa šta radite, a vi kontrolišete? Ja sam nadzor. Nadzor? Da. Dobar nadzor, kako idu poslovi? Evo idu. A? Nekako idu. Idu nekako. I mora da idu. Ali je teško tu sad između ovog... Pa dobro, pa živo. Tu ulazi na energetski kabal, za telefone i za sve živo. Pa malo radnik. Ovaj deo su uradili. Pa jes, od ozgo, od minimo je manića do ovdje, sad do ovo. Do Zlatko Jovanovića do ovo. Aha. Koliko je rok? Rok je jun mesec. Jun? Jun. A šta će tu? To će da budu Behaton ploč. Behaton ploč. I novi Ivišnjac. I novi Ivišnjac? Da, no, pa šta ću da stavim. A šta ćete sa ovim drvećem? A, ostaje. A? Da li između ovo korenje? A bit će okolo ono? Lepo će vas urediti, bit će lepo.